Nakon dužeg vremena je i država rešila da nešto radi po pitanju stečaja. Koliko znamo, ona ništa ne radi po pitanju stečaja, jedino vuče stečajne upravnike i poverenike stečajnih upravnika da zarađuju samo novce, a da ništa ne rade. Sada je reagovala da će se prodati 9 lokala od TPC Prometa u stečaju. Ti lokali će se prodati, ali radnici od toga neće imati nikakve koristi. Pošto su zaduženja napravili gospoda iz prethodnog stečaja, gde su novci otišli po Savini, gde će otići, pošto imaju založno pravo, a oni sudski nisu uspeli da isprave krivu drinu, što bi mi radnici rekli. Tako da će radnici onda naplatiti svoj deo prodajom ostalih objekata, ali ti objekti još uvek nisu u prodaji? Niti su to objekti u prodaji, niti će imati odakle da se naplate. Po ovoj računici nas iz obora poverilaca i skupštine poverilaca, mi računamo ako se ta Posavina naplati 125 miliona, da radnicima neće ostati da se naplate ni 30 do 40% od ukupnog duga. Šta koči prodaju ostalih objekata i kako će akcionari, bivši trgovci zaposleni u Centru Prometu, u stvari naplatiti svoj dug? Što se tiče akcionara, oni nikakva prava nemaju i nikad se neće naplatiti. A što se tiče poverilaca, to je radnika koji imaju zaostale zarade, oni će se naplatiti, a ovog puta čini mi se da će se naplatiti na drugi način, to jest preko države. Ona koja je bila garant i koja je trebala da izvrši taj stečaj na vreme, a ne da čeka 8 godina taj jedan stečaj u jednoj firmi koja je imala imovine, i tog momenta imovina Centra Prometa je vredila 3 miliona evra, a dug je bio 2 miliona evra. Da je tog momenta država postupila kako treba, svi radnici bi zaplatili i država bi još zaradila milion evra.